Dobrodošli u čarobnu kuhinju. Danas ću pripremiti zimsku salatu sa kupusom i paprikom baburom. Biće mi potrebno 5 kg seckanog kupusa, rendanog i 3 kg seckane paprike. Paprike treba da su ovako lepe, babure, mesnate. Mešana salata, ali ova moja je samo sa paprikom i sa kupusom. Brzo se pravi, kako se napravi može odmah da se jede. Kupus ću izrendati, u stvari iseći, i papriku ću iseći. Papriku sam oprala, očistila od semenki i evo ovako sečen tanko. Ja ovu salatu svake godine pravim. Danas pripremim, sutra već jedemo. Odaberem ovako malo i žute i narandžaste i paprike da bude šareno. Ova mera može i da se prepolovi pa da bude 2,5 kg kupusa i 1,5 kg paprike. Ide šećer, so i sirće. Ovako pripremim papriku. Sada ću iseckati kupus. Ovako tanko. Može, ako imate noževe, može i na noževe da se iseče. Ovako, ako je malo deblje, može i da ostane, može i da izbacite. Evo, lep je. Ako volite tanje, možda budete još precizniji. Evo, rendani kupus stavljam u ovako jednu posudu. Morat ću u dve zato što mi je ova mala. 5 kg kupusa, 3 kg rezane paprike, 200 g soli, 200 g šećera, 1 vinobran i pola litra sirćeta, 9%. I ovo ovako promešam. I kupus će pustiti svoj saft i paprika, tako da će to sve do sutra se sleći. Ali ja moram u dve posude, zato sam i šećer i so podelila u 2 dela. I sirće. Evo imamo malo i većih listića. I sad ovo ovako ostavim, prekrijem i povremeno mešam. U toku dana 2-3 puta, ako ste izjutra pripremali, do sutra izjutra nekoliko puta se promeša. Sad ću u ovu papriku stavljati kupus i sve ostalo. Stavljam so, šećer, mešam. Evo nas ponovo. Salata je odstojala 24 časa. Može odmah da se jede. Pripremila sam tegle, lovorov list i krupni biber ako volite. U teglu stavim koje zrno bibera. Lovorov list i stavljam salatu. Ovako sve tegle napunim i onda sa ovim saftom u kojoj je bila salata nalijem. Pa i da probamo malo.
Jako lepa. Može kupus da se iseče i sitnije i paprika. Ja juče kada sam pripremala salatu, rekla sam pola litre sirćeta, ali na tu meru od 5 kg kupusa i 3 kg paprike ide litar sirćeta. Samo što sam ja delila u 2 posude, pa sam u jednu sipala pola litre sirćeta, u drugu. To nije mnogo sirćeta, jer je ipak to 8 kg povrća. Ali bit će u opisu videa. I ovako sve tegle napunim i nalijem i napunila sam tegle i ovaj safti ili preliv sam sipala u ovu mericu i sada ću naliti. Poklopce neću zatvoriti. Ako tečnost upije da dodam još malo. Ali poklopci kada se budu zatvarali moraju dobro da se zatvore, da ne bi, jer ako je poklopac veći, ne legne na teglu kao ovaj malo pre, neće salata opstati. Od polovine mere imamo 8 tegli. Ovo je stvarno jedna lepa i brza salata. Pokušajte ovako nešto, hvala vam što me gledate. Ako vam se video sviđa, pretplatite se na kanal besplatno.